Ćao ljudi, evo mene sa novim videom. Evo današnji video će biti onako jako interesantan. Prihvatam sve vaše predloge što se tiče videa, tako da jedan po jedan snimam kao odgovore na vaša pitanja. I evo jedan video o sujeverju i o narodnim običajima ili verskim običajima i kako to utiče zakon privlačnosti na sve to. Prvo, hoću da vam kažem i da vam objasnim i da vas navedem da shvatite da je sujeverje jednako vera. Znači, sujeverje je jednako vera. Sujeverje je jednako verovanje u nešto. Znači, sujeverje je po meni glupa, prazna reč, zato što kao sujeverje je neka glupost u koju mi verujemo da će se desiti ako se pojavi to i to je nama će se desiti to i to, ako obučem ovo desit će mi se ovo, ako mi izleti mačka desit će mi se ovo. To nije nikakva glupost u koju neko veruje, to je čista vera. A ono u što verujemo vrlo brzo to manifestujemo u svoj život i onda zaista svedočimo da sujeverje nije prazna priča. Znači, sujeverje uglavnom ljudi vezuju za one neke loše situacije. Ono, kad ti mačka pređe put, vrati se 3 koraka unazad ili ćeš da pogineš. I to bukvalno crna mačka ako ti iskoči. Pa ne znam, ma ne znam ni ja. Bukvalno, ako prođeš ispod merdevina, desit će ti se nešto. Ako prođeš ovamo, ima da pogineš. Ako okreneš se ovde, ima da ti padne nešto na glavu. Znači, to su za mene gluposti. Zašto? Zato što ja lično ne verujem u to. Znači, ja lično ne verujem u to. Sujeverje vam je i kada vi, na primjer, obučete neku majicu i kažete jao, svaki put kad obučem ovu majicu desi mi se dobra neka stvar i onda kad obučem nešto drugo, ništa mi ne ide kako treba. I vi onda to iskreirate. I onda zaista kada obučete tu majicu, stvarno se dešavaju samo dobre stvari, a svaki put kad obučete nešto drugo, sve se dešava onako kako ne želite da se desi. I onda lepo vi ne izlazite iz te majice i usmrljate se i ono posle dođe do nivoa e sad kad ne perem, kad operem majicu sve ide loše, a kad je prljava onda sve ide kako treba. Jel shvatate o čemu pričam? Vi verujete u to što pričate i vi verujete u to što je vama neko rekao. Znači, to nisu prazne priče zato što vi verujete u to i vi kada verujete u to, vi prizivate to u svoju fizičku realnost i prizivate to u svoje iskustvo i vi ćete to stvarno i iskusiti. Isto kao kada vam se pojavi pauk, kao ako vam padne pauk iznad glave, kao u to znači pare, u čoveče. Ja bi se do sada obogatila od tih pauka da verujem u to. I određeni ljudi bi se obogatili od tih pauka da veruju u to, bolje su skupljali te pauke pa da su ih pržili u tiganju, možda bi uštedeli nešto za hranu. Sada i ja cinično pričam o tome, ali zaista nije prazna vera, ali ljudi kada se nalaze u nekim lošim situacijama i sada što se tiče novca, za sve živo će se uhvatiti i reći to su pare. To su pare. Kada vide mrave u kuhinji i ja krenem da ubijam, pojave mi se mravi u kuhinji i krenem da ih ubijam i kažu određene osobe, ne, ne ubijaj, to su pare. Koje pare? Kakve pare? To su mravi. Nisu pare. Znači, to je po meni prazno, to su po meni prazne priče, ali neki ljudi zavaravaju sami sebe i onda ne privlače to u svoju fizičku realnost, to jest ne privlače to sebi uopšte kada pričaju, na primjer, mravi su pare. Zašto ne privlače to? Zato što oni svedoče trenutno da oni nemaju para. Znači, da oni veruju zaista da kad god se pojave mravi u kući, da to znači da dolaze pare u kuću i da oni zaista veruju kada se pojavi pauk da će biti para i da je zaista tačno kad vas svrbi levi dlan ili desni, ne znam kako već funkcioniše, da ćete dobiti ili dati pare, da vi zaista verujete u to, to bi i došlo. Svaki put kada vas zasvrbi dlan, neko bi vam doneo pare ili bi vam pale pare sa neba. Međutim, sa parama to ide najteže, zato što mi vibriramo nemanjem para i zato što mi samim tim govorimo kako pare nemamo,
kada čekamo da stignu, a razmišljamo kako će da stignu, jer čim vidite tog pauka, vi odmah razmišljate, joj, samo da stignu, jao, bože, da li će stignu pari, jao, pauk, jao, i sanjao sam buve, isto sam čula kad sanjate buve, kao da znači da će biti para, ja dok ne sanjam pare, ne znači da će biti para, i kraj priče. Znači, sujever je vaše verovanje u nešto povezano sa nekim događajima. Znači, ako se desi da vidite crnu mačku, vrati se tri koraka nazad da ti se ne desi nešto. Ako se desi ovo, nemam pojma, to su meni gluposti, ne skidaj majicu zato što mi je ovo srećna majica, ne znam ni ja više. Znači, ima milion primjera što se tiče tog sujeverja ili ne znam ni ja običaja nekih. Sad ću da vam pričam i o običajima. Znači, sujeverje nije prazno zato što vi kreirate verovanjem u to. Ako kažemo da kreirate verovanjem u to što se tiče novca, najteže ga privlačite, jer bi vi inače privlačili novac verovatno ovako da verujete u te paukove, mrave i tako to, ali vi više verujete u to da vi nemate novac i da je vama novac potreban i zato ga i ne privlačite. Ali vam je lako da poverujete da će nešto da vam se desi ako vam crna mačka pređe put ili ako obučete majicu koja vam nije srećna majica, i onda se to zaista i dešava. Znači, mnogo nam je lakše da poverujemo u loše stvari nego u one dobre, i zato vam se to i dešava. Znači, sujeverje je jednako verovanje u nešto, a vera, potpuna vera u nešto, privlači to u našu fizičku realnost. E, sada što se tiče malo narodnih i verskih običaja. Ja iskreno, što se tiče hrišćanstva, uopšte ne verujem u 90% običaja, zato što od kraja do kraja postoje drugačiji običaji za slave, postoje drugačiji običaji za svadbe, postoje drugačiji običaji za krštenja, za koje se ja krstim nekada kada vidim i kažem, a u Bože, daj, za neko za slavu nema žito, na primjer, da se uzme, znaju oni koji slave, nema da se uzme da gosti uzimaju žito, kod mene se žito na slavi uzima. Neko na slavi sedi kao gazda, da kažem, ko je domaćin slave, sedi za stolom sa gostima, kod mene domaćin slave ne sedi za stolom sa gostima. Kada je mom bratu, na primjer, bila godišnjica, rečeno nam je da mi popu treba da spremimo glavu od neke ribe da bi on to poneo, jer to tako je, tako ide po, ne znam, nekim običajima po našoj religiji. To uopšte nema veze s mozgom. Znači, da li moja religija ima veze sa ribljim glavama, da li ću ja da spakujem popu, ili ima veze sa tim da li će moj gost da uzme žito ili neće, ili ima veze da li se badnjak vezuje za plodno drvo ili se kači na auto, ili ima veze, ne znam ni ja više sa čim. Znači, to apsolutno nema veze sa mozgom. To u šta mi verujemo, kao Bog će da nas kazni ako mi ne uradimo tako šta, Bog će da me kazni ako ja popu ne spremim glavu od ribe. Nek mi nađe pop u Bibliji lepo gde piše to, pa ću ja da mu spremim. Ja se od sada vodim, to jest duže vreme se vodim iz razgovora sa Bogom, pogrešno ste me shvatili, sve ste me pogrešno shvatili. Mi jesmo sve pogrešno shvatili zato što mislimo da sve funkcioniše po principu neke kazne, a da shvatamo da sve funkcioniše po tom principu, onda bi se neki ljudi zapitali šta oni rade zapravo sa svojim verskim običajima. Naprimjer, kod nekoga je veći običaj da udovolji gostima, da li je verski običaj za slavu nahraniti 100 gostiju ili je običaj napraviti kolač, staviti vino, žito i sveću. Pomoliti se Bogu i biti u krugu porodice taj dan posvećen, da kažem, tom svecu. Danas ja vam garantujem da ljudi ne znaju koju slavu slave, da ne znaju u kojoj su religiji, ne znaju ništa o njihovoj veri i ne treba ni da znaju. Znači, vi možete me shvatiti kako god želite. Naša zajednička vera je ljubav. I dokle god vi radite sve za ljubav, vi ne grešite apsolutno ništa. Znači, da li vi jedete svinsko, da li ste musliman, ili ste hrišćanin, ili ste katolik, ili ne znam nija šta ste, baš me briga dok ste čovek. Vi ste čovek. I dokle god ste čovjek, apsolutno ne treba da vas interesuje koje je vere ko i koje ko religije i da li se neko klanja Allahu, da li se neko moli, budi i meditira i da li neko
se krsti i moli se Isusu Hristu. Znači, to apsolutno nema veze sa ljudima. Sve ono u šta vi lično verujete dolazi u vašu fizičku realnost. Ako vi verujete da, na primjer, eto što se tiče i radova po kući kao za neke praznike, šta bi sad mi trebali da radimo? Svaki Božji dan je neki praznik. Svaki dan, uzmite verski kalendar, ne postoji dan kada nije praznik. Znači, šta bi mi trebali da radimo sada? Da ne radi niko ništa i da kažem ja verujem u Boga i ja ne radim ništa. Pa Bog ti je dao život da uradiš sve najbolje od njega. Bog ti je dao život za to. I kada mi neko kaže, jao, znaš, ne radi se ništa, danas se ne pere, a ja moram da operem. Ja idem na posao, ja imam svoju uniformu koja mi se usmrdela i ja moram da operem tu uniformu. Da, istina. Ja moram da operem tu uniformu da bi ja sutra bila čista na tom poslu i da ne bi otišla prljava na taj posao. Ja moram da usisam svoju kuću danas zato što ću sutra da radim i ne mogu da stignem. Ja moram da operem svoje sudove za sobom. Znači, ljudi, sve ono u što vi lično verujete je vaša realnost. Znači, ja ne smatram da je greh uraditi bilo šta dok vi ne škodite drugima i dok ne ugrožavate tuđ život. Znači, ukoliko vi ne ugrožavate nikoga svojim stavovima i svojom verom, u redu je. Jel vama odgovara da vi radite na neki praznik? Radite! Radite! Ljudi, da li vi znate koliko ljudi radi u privatnim firmama kao što sam i ja radila? Radi se i za Uskrs, i za Badnje veče, i za Božić, i za Veliki petak, i za Crveno slovo, svaki dan se radi. Svaki dan. I sad kao taj se rad ne računa. Isto za slave. Kada vam dođe 100 gostiju na slavu, vi kao ne radite za svoju slavu. Kako ne radite? Kad vi crkoste usluživajući goste. Jel shvatate? Znači, apsolutno nema veze to, neka misli ko šta hoće i neka misli da sam satanista, apsolutno me ne interesuje. Moja vera je u mom srcu, nije ni u popu, ni u svešteniku, ni u crkvi, nego u mom srcu i tu je ljubav. Znači, naša zajednička vera je ljubav. I to je kraj priče. Znači, kako se vi osjećate u datom trenutku, šta vi treba da radite, tako i radite. I ne slušajte apsolutno nikoga. Znači, sujeverje je vaša čista vera u nešto. Narodni običaj se razlikuje od mesta do mesta, ali ako vi mislite da je ispravno to što radite, radite tako kako mislite. A što se tiče religije, što se tiče tih nekih radnih dana i nečega što treba da radite, ako vi mislite da vas to ograničava, zašto vi sputavate sami sebe? Znači, uzmite i radite. Pa taj Bog će biti zadovoljniji vama kada ste sposobni da uradite nešto i da kažete, e, ova ne odustaje. Ona ima da radi zato što ima svoj cilj pred sobom. Ona ima svoj cilj pred sobom i ona zna da treba da radi da bi nešto postigla i da radi na sebi ili da uradiš bilo šta. Znači, svako od vas ko misli da je to greška, ne mora da radi tako i svako ko veruje da će biti kažnjen za tako nešto, bit će kažnjen, ali ne od strane Boga ili od bilo čega ili od univerzuma, nego sam će sebe kazniti jer veruje to i jer privlači to sve u svoju fizičku realnost. Znači, sve u što verujete, vi to privlačite u svoju fizičku realnost i zato vam se neke stvari dešavaju pa ih povezujete sa tim što je mačka prešla put ili što ste prali na crveno slovo ili što ste radili ovo ili onom. To je samo čista vaša vera. Znači, sve je do vas. Nemojte da pitate mene, moj stav je ovakav, ako vam odgovara tako vi radite tako, ako vam ne odgovara vi znate sami šta je najbolje za vas i eto, to je to, neću više da dužim. Ako vam se dopada ovaj video, idite na subscribe da biste dobijali obaveštenja o svakom narednom videu i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!